ništa. Ova vlada, ovo ministarstvo radi na tom. Moramo da vidimo šta je zdravo, šta nije zdravo. U tom smislu se završava, to sve su završene, ja ću predstaviti do kraja nedelje crne i bele liste kompanija. Zatim sve one koji su napravili liste, kompanije koje su zdrave, ta država hoće da stane uz njih, ne samo da oni učestvuju na tenderima ovde u zemlji, nego da učestvuju na tenderima napolju. Situacija jeste teška, ali to je prosto odraz celokupne teške situacije kada govorimo o građevinarstvu. Ovaj zakon koji treba da otvori u stvari mogućnost lokalnim samoupravama da se gradi, pomoći će građevinskim kompanijama da mogu zaista da se bave svojim poslom. Ono što jeste bio problem, ja bar to vidim kao problem, to je ne samo ekonomska situacija, nego jednostavno nemanje nikakvih inspekcija i kontrola. Vi ste imali građevinske kompanije sa dva zaposlena koji su se pojavljivali kao podizvođači milionskih, stotinu milionskih dakle projekta. Više neće moći. Znači oni ljudi, one kompanije koje su prave, koji imaju zaposlene, koji plaćaju svoje zaposlene, koji su prijavili zaposlene, koji su bezbedne, koji imaju bankarsku garanciju, odruže. Zašto? Ne mora jedna kompanija, može nekoliko kompanija da se odruži i da se razgovara s bankama, država ili ministarstvo. Mi ćemo razgovarati sa bankama, mi ćemo pomoći, mi ćemo stati uz građevinsku industriju, jer to je jedini način da oni nekako izađu iz ovog sada ponora u kojem se nekako.